Hajde, ko će brže? Uhvatite me ako možete. Sad sigurno mogu. Ovako se laje. O, to je baš glasno. Ne brini. Svaki pas nauči u svoje vreme. Sad ide... Šta je to bilo? To nije lajanje. Hej, mali. Zašto si tako tužan? Pokušavam da zalajem, ali ne ide. Nije važno da laješ. Važno je kakvo srce imaš. Zanimljivo, Štene. Zašto spuštaš uši, mali? Ne znam da lajem. Svi drugi mogu. Svi psi su dobri u nečemu. Vidjet ćeš. Tvoje vreme će doći. Da, dolazim za minut. Šta imamo ovde? Ovo ide sa mnom. Laj! Kasno si primetio! Ne dam torbu! Prestani da me pratiš! Vrati torbu! Stani! Dobro, uzmi je! Nisam ništa video! Moja torba! Ti si pravi heroj. Bravo, Bobby! Možda ne znam da lajem, ali mogu da pomognem.